Čekaš. Brate, ja mogu živim ovdje. Allez toujours trop loin, car c'est là que vous trouverez la vérité. Zgurali smo 4 dana, nemamo nijedan razlog da se vratimo. Za sad smo Parižani, ljudi. Vidiš ovo na Dionu? U Parizu većina parkova nije asfaltirana, a nije ni zemlja, nego je tako neki kao pol šljunak. Upadaju mi patike, tako sitno kamenje, brate. Nikao da boli, ali toliko smara, brate. Svi ljudi koji nisu vam ili nemojte, skipujte ovaj del, ono skipujte tako 10 sekundi. Evo mi je da ovako se treba uzeti bel sa belim, kaki je krisp. Kako se zezno što nisi uzao belu kožu. Time je ovako lupa ovo zaslužio. Kuće ja sad. A evo slobodi je. Može ako se zatvori skroz. Novi dan na ozgubirnju u metrovu. Ovo je crveno. Ovo je crveno. I ovo je crveno. Sve vode druga smera. Ima dva soka zaglavljena i voda. Voca kaže da je sve zaglavljeno, da nima šta se dobijemo. Da. Ja kažem da vredi probati. Aj, moramo onda neki, odavde neki. Nešto odgovore teško. Aj, ovo zelo, može ovo ću. Ide vama, a? Ne, spustiš po polju. Imamo dame, ne znam. Oh my god, oh my god, oh my god. Šta sam ti rekla, Dario? Šta sam ti rekla? Šta sam ti rekla? Vrati moji 2 evra. Sad ću ja, čekaj. Moraz! Ovi prethodni su samo odustali. Life hacks! Nice! Ovo nam za ceo dan dosta. Na onaj lim sam malo nasekao prst, ali nema veze. Vredi. Sad gledamo sve te da li ima zaglavljeno, da je obvaljeno. Da li ovdje ima zaglavljeno? A, ovaj radi da povalja. World of Tanks je vrhunska, epska igra sa bitkama tankova. Ono što trebate znati jeste da na raspolaganju imate mnoštvo tankova. Čak njih 550. Ali to svi znaju, od najmlađih pa do starijih. Realistične i masivne bitke, predivne mape i istorijsku tačnost. To sve ima World of Tanks. Skupite svoju ekipu, osmislite plan i uništite protivnike. Igra je potpuno besplatna. Podržite Gocu i mene time što ćete skinuti World of Tanks putem linka u opisu. A ako se registrujete putem tog linka dobijate ogroman paket. Britanski premium tank Excelsior, 250.000 kredita, 7 dana premium accounta i 3 premium zastrašujuće tank koje možete koristiti u 10 borbi. Ali prvom paket važi samo za ljude koji se prvi put registruju putem našeg linka. Hvala World of Tanksu što je sponzorisao ovaj video. Gocu, što je dobro čarobio. Oš! Wow! Wow, šta je ovo? Osjeća kada ne pripadamo ovdje na koženšću. A no shit, ne pripadamo sigurno. Oh, i vidi si Eiffel tore. Gdje? Desno. A, nice. Wow, baš je dobro. Možeš ti jedan da ubojem. To je lovr. Malo je kriv lovr, ali dobro je. Nije kriv, šta je krivo? Droga od ova piramide i tako. Droga. Žao mi je ljudi što su klipovi ono kao top 10 najlepših mjesta u Parizu koje niko nije tražio. Svoj brod. Znači... Da ti njega gurneš i onda moliš da će se vratiti. Imamo pola sata da nam se vrati. Ajde.
krznuo sam ga, malo je falo da ga potopim, brate. I šta se mi čekamo, brate, da dođe taj nazad čamac? Pa idemo sad, ne znam. Vidi kako ova velika. Vidje. Oh, nice. Brate, fuck, gde nam je brod? Gde je naš, brate? Ne znam, nek je pao, vidi ga, Dario, tamo se prveno. Idemo da vidimo brod. Skucao, brate, god. Iskreno, ne znam šta je smješnije, što god se ja ovo radimo, da se teramo vas da gledate nas kako ovo radimo. Moram neki kontakt da imamo, brate, platio sam 5 euro ovaj čamac, moram nešto da uradim sa im. I izgleda smo uspeli da zaglavimo. Nema šanse, evo zaglavio se. Uspeli smo. Svi se smorili, izgubili smo 3000 subscribera zbog ove forme. Ne da vredi 5 eura. Platio bi 50 eura. Šta? Jako je bilo dobro iskustvo. Osim se kao se promijenio kao čovjek. Pogledajte koliko ljudi piknikuje, brate, sve je puno. God se ja komentarišemo, pa ne znamo. Tako je moguće, trava zelena i gusta, brate. Da, brate, nema smisla. Nema ni ono za zalivanje, brate. Nema, da. Brate. Wow. Malo, još malo, malo. E, dobar. Čekaj, e. 3, 4, sad. Crtao sam satra na tu sliku. Speedrunal sam i žurio sam, ne sviđa mi se. Ruka me boli. I ružno slika mi, mrzim svoj život. Ovo je dobro, bre. Koji ti je milijon? Vidim ono tamo u sredini. Ali ova dobra, ova mi je omiljena, bre. Šta niš poštujem? Imao 10.000 euro sigurno. 8.000. Znači, u životu više neću uzeti olovku u ruku. Ja sam sramota za čovečanstvo, što sam uopšte onaj snimak snimio, pa sam ja crtao onu kuću. Sramota me. Pa trebam da plačem kuću. Znači, vraćamo se nazad u hotel da plačem, bre. I snim klip kao pokažem drugim ljudima od sramota. Obrisat ću ceo klip, ovaj. Ova slika ljudi, znači, kopiram, kradem, ne zanimam. Razmišljam, gledaj kako nam se neke stvari ponavljaju iz epizodu u epizodu, jeste iz dana u dan. Uvijek naš idemo u novi fast food da jedemo pa ga ocenjujemo. I uvijek smo vidjeli Space Invader i njegov artwork. I komentarišem govorci kako ne, kao nismo ga još uvijek vidjeli prošlo već dobar deo dana. I pogledajte ovo. Nice. Ali ko je verovatno, hoće sam ja bukvalno rekao sad kad bude bilo iza da, čoška. Da, ne mogu da verovatno. I bude iza čoška, da, vrat. Bukvalno. Sad idemo u Chipotle. Stav kaže, Chipotle. Nije ni bitno. Ljudi ne znam da izgovore, ne znam nija. Fast food, restoran, vidjet ćete o čemu se radi, ali jako popularno u Americi. Toliko sam čuo, influencer su pričali o njemu, on ćemo i mi da provamo. Da. Odnosno na naš burrito mader. Ljud. Dobro je. Isto je, brate, koji svaki burrito, iskreno. Bolje mi je od našeg burrito madre, mislim, meni je jako dobar. Recimo, od svih dosta što smo probali, mi je na drugom mjestu. Drugom? Na drugom, da. Na prvom mi je Five Guys. Ovo ti je bolje od Subwaya. Jeste, no. Bolje, da, bolje meni, od sobe. Meni nije. Bolje, bolje od sobe. Ne vidiš? Desno. Ne. Gledaj. Ah, nice. Lik je svuda, brat. A, brat. Popunio sam ceo onaj loading bar sa uzbuđenjem, ne da to objasnim. Već ono, sve je brutalno, okej, okay, brate, ono, skontao sam, više ništa nije brutalno. Gledao sam na netu gdje ima javnih student tenisa, igraju. Ovo su 3 stola, ima još 3 stola. Na svakom od tih 6 stolova imaš zauzeto i još čeka 4-5 ljudi. I Goca me ubeđuje da kod Eiffelovog tornja neće biti gužve. Zašto ko još ide kod Eiffelovog tornja da igra student tenis? S navikla? Navikla jesam. Šta je ovo tu neka antena? To ti Goca, baba godine. Ovako mi njega radi svojim mucima na žemu unuke. Kod Eiffelovog tornja nema gužve. Bro, če ne znaš šta sam Parižan, šta igra toliko stojiti, nije zbog. Sve je jedan stol zauzeti.
nešto mrda glavom lik. Svi znaju da goci dalje vole sve da jedu. Ali pigeons, da li vole chipotle? Pigeon. Ali ovaj debel gleda, vrat. Deda bi napred njega dobro supo. Pigeon, pigeon. Pigeon eating pigeon. Za malo, a? Pigeon, pigeon, chipotle. Je za malo palilo, da? Gleda gleda i dalje ide. Pigeon, chipotle. Pigeon, chipotle. Hvala ljudi što ste gledali još jednu epizodu iz Pariza i hvala World of Tanksu što su sponzorisali ovaj video. Nemojte zaboraviti da iskoristite link u opisu videa sa kojim podržavate Gocu i mene i dobijete ogroman paket.